Dragi prijatelji, evo još jednog recepta posvećenoj, ukradenoj i usvojenoj deci. Radi se o podvarku, o legendarnom podvarku koji je ljubitelj mnogih ljudi, odnosno podvarak je toliko dobar da treba ga uvrstiti u svoj jelovnik. S obzirom da nismo imali šansu u životu da svoje deci pravimo podvarak i ostale jela, eto, rešili smo na ovaj način, odnosno ja sam rešila na ovaj način da sve ove recepte posvetim njima. Molim vas, dođite na kanal Radio Ruma, još se tamo nalazimo, pa ćemo se posle vratiti na naš stari kanal uskoro Ana Pejić. Zapratite, dođite, posetite. Hvala.